Hej, Kristina. Da, dolazim. Da, Igor isto. Da, sa mnom. Daj molim te, znaš šta, reci ti toj Petri da on kao prvo opće nije njezin dečko, a kao drugo, ako ima neke protiv, nek se sama javi, dobro? Ej, Petra. Da, dobro si čula, da. Daj, molim te, ma ti se jebi, pa bariš ga već godinu dana, da kad je trebalo biti, već bi bilo. E pa i ti si baš prava frendica isto. I slušaj, poručio onoj Kristini da je obični cinker. Ajde, Lana, iziđi više, moram veš izvaditi. Evo idem, no. Napokon. Spremaš se 100 godina. Jel može čovjek u ovoj kući srat ko čovjek? Što je? Pa znaš. Nemam. Moramo od nečeg živjeti do kraja mjeseca. Ne mora se svako večer ići van. A jučer nisam bila. Aleluja! Morat ćeš jednom ostati duplo duže. Da nadoknadiš. Ma da, nešto dobiram. Ajde, toga u ovoj kući nikad nije bilo. Ajde, izađi. A neću izići, van, pusti me na svoj. Sutra radim novu kupovnu. Sutra. Dosta. Ma daj se, Ronja, stari. Stavila si kupone. Nema ga isključiti kao prošli put. Neću. A gdje bi bio? U dućanu je. A da ti odeš jednom kupit, ha? Misliš da će ti doletit? Srad znaš, papir kupit ne znaš. Za taksi. Seronja, stari. Ajde, Bog. Nemoj dugo. Ničeg što je bilo prije, zatvori oči prije sna. Stvarnost nestaje, disanje teško je, idem s tobom sve do dna. Osjećam ti ruke, vode me na put,
pjesna. Sjene pišu priče, vode me u krug. Krećem iz početka, uzalud. Rekla bi šuti. Britanac, Zelanga 45. Ček. Pedro, to ćemo naplatiti ko vožnja. A kaj bi ti ko jahanje, a? Aj, potrubite kad ste gotovi. Pepe HNK, čekate negdje kod Mimare na početku Savske. Idem, nek stane kod vatrogasaca. Di je taj stan? Stan. Da, stan. Taksistima ti autostan. Rekli si da će u stanu biti tople vode. Ej, polako. Polako. Ovdje? Gdje? Ok, znači 150. Daj pare. Polako. Daj pare. Polako, ok. Daj pare, pička ti materina, brzo! Ok. Daj Samo još. se smiri, Još mi daj. Ok, smiri se, samo se smiri, polako, bez panike. Još mi daj, jebem ti mater, ajde, jebote, daj mi. Da mi pare jebem ti mater. Ok, samo više, samo da izvedi, bez. Jakopalska 5. Dajte pomoć. Evo se. Pucali su. I šta je to? Pošaljite pomoć. Igore. Ti se neko zajebao. Daj čekaj, daj zovi friend. Aj zajebi. Čekaj. Aj. Čupaš. Ne, Igore, ne. Daj šta je? Nemoj. Ne, prestaň. Molim, ne. Prestaň, sve okej. Čekaj.
Si okej? Gle, ne jebem te uopće, ne idem besplatno na koncert, hoću ostatak para. Jo, nema. Kaj nemaš jebate? Pa nikad nemaš jebate. Klošar bio, klošar ostao. Ajde, ne seriju. Ček. Di ti mala? Daj ti pare. Sam su mi još ta tvoja sranja falila u pičku materinu. Aj, vrata zatvori. Čuješ, zatvori vrata. Gdje je Vlado? Vlado neće dolaziti, ima doma neku večeru sa starcem. Daj, nemoj srati, evo toliko da će biti ovdje. Ja ne sjerim, to je tvoj buraz. Ti bi to trebala znati, di je on bolje nego ja. Šta ti buljiš koji kurac? Medena. Gdje je ženski WC? A isto di i muški. A smo mi seksisti. Evo tu, odi desno, pa druga vrata lijevo. Imaš ti šta za riješiti, a? Ne znam da imaš. Si normalno, ovo je jedini lokal u ovom dijelu grada koji radi iza 11. Kada se bavimo tim smećem, zatvorili bi isti čas. Daj, ko će te zatvoriti? Evo te daj, riješi mi nešto. Moja mama će me zatvoriti. Spremno. Daj, nemoj biti šupak. Stanje tu. Veće osobne iskaznice molim pripremiti. Veće osobne. Ugasite glazbu, molim. Ste osobne iskaznice, a sad se pripremite. Može? Hvala lijepo. Gospodo, molim vas. Kaj je to? Tišina. Može? Hvala vam lijepa. Neka idemo polako. Šta je to? Šta je racija? Ja vas lijepo molim, gospodo, da napustite lokal. Medena odjebio, to je moje mjesto, ostaješ vani. Ne mogu. Zašto? Nemam osobnu, neću da me vode u stanicu. Jebi, nemam ni ja. Ako me nađu, reću da si unutra.
Evo ti ovo. Sad ćeš ući unutra i nećeš izaći da ti ne kažem, niti jasno. Dobro večer. Reče. Što radite ovdje? Koliko detaljno vas zanima? Ajde, dajte vašu osobnu, molim vas. Ja. Provjera jedna. Slušam. Jagić, Irena. J. Dalje. 2801 981 3350 75. Nema nikog, zaključana su. Jel vi doma to tak radite? Zanimljivo je samo kad me neko gleda. Uhapsite vlasnika što ne da ljudima piše. Otkud vam ta krv? To. Ovo? A, to sam se iščupala pirsa sisa, hoćete vidjeti? Ne, dobro, vjerujem vam. Kad ste gotova, raziđite se iz lokala s ostalima. Ja sam Lana. Irena, drago mi je. Irena, sve okej, tu mi stara radi. Kaj mi možemo biti tu tako kasno noću? Možeš se riješiti pleke ili ne? A da, ali... Nema ali, sad ćemo to riješiti, onda mi duguješ uslugu. A kako? Lijepu. Kaj niš, a? Čekaj. Fakat to ne moramo raditi, mogu nešto drugo smislit, čuješ? Jo, daj idemo van. Prestani cendrat! Di su stvari? Ja se ne oblačim na ovakvim mjestima. Ti si rekla ti stara tu radi. Poslali su je na godišnji dok se firma ne oporavi. Biće to više godišnji. Ajde, uzmi si nešto. Ko će to platiti? Ne brini. Kak da uzmem kaj mi treba kad nema ničega? Ošeđat jaknu za hlače. Tak ćemo se sam zamijeniti za fleke. Meni tvoja ne smeta. Svaki put ovo se skoro uopće ne kuže. Ja je kužem. Okej.
Koji kurac, jebote, ovo je već treći prazni taksi koji nam nije stao. A kam mi idemo? Neće dugo trajati. Ajde, evo ga još jedan. Daj stani. Sorry, ne radim ti više. Daj, please, samo nas odbaci do ovog zavoja gore, please. Vas. Medena! Ima koga ne zovem ga. Medena, di si, Medena? 1708, šaci. Medena! Ima šta? A ne vidim još ništa. Daj jedna odi na prekriže. Da, evo, gibam dalje. Gle, cura, fakat nema vremena. Daj, please, samo do ovog zavoja gore, Gle, please. jesi vidjela možda srebrni Mercedes taksi? Srebrni Mercedes taksi si vidjela? Puca mi kura za srebrni Mercedes taksi. Puca meni kura za tvoje fantaske frendice, nauči se ponašati se, čuvala si bez odnosa. Dobro, mi možeš ovo objasniti, a? Pa šta nisi ni ti meni rekla kam idemo? Uzeo je sluškinju, kakav snov. Ko su ti ljudi? Slušaj, uđeš unutra i tražiš Vladu. Vladu. Evo, daćeš mu ovo i tražiš nešto za Irenu. On će znaš što. Da idem tamo. Sjeti se Murjaka i Fleke, duguješ mi to. Zašto sama ne ideš unutra? Zašto se ti bojiš taksi? Ajde. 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 Dobar večer. Trebala bi Vladu. Vlado je na proslavi rođendana svoje gospođe majke. Što da mu kažem koga treba? Irena. U redu. Pa to su Irenine stvari. Ko si ti? Irena mi je rekla ti dam ovo. Hvala, Amanda. Dobro, ste vi normalni? Ko ti je dozvolio da dođeš ovdje? Šta? A di je ona? Pa Irena mi je rekla da ti dam ovo i da ćeš mi ti dati nešto za nju i to je sve što znam. U sobi je gore, odi sa mnom. Ja bi rađe tu pričekala. Gle, ili ideš gore ili ništa od toga. Kako si glupa, pičku materiju si glupa. Ajde, daj šta radi. Ajde. Ajde brže. Isuse Bože, daj neću to disaš, šta? Joj Bože. Čekaj, polako. Dođi. Digni to gore, digni gore. Dobro, Isuse. Odi s druge strane, s druge strane odi. Drži mi ih. Drži mi ih. Ajde. Ajde. Ajde, šta čekaš?
stojiš tu kod drvena, Marija, pomozi malo. Pa kad ne znam šta da tražim. Skužit ćeš kad nađeš. Ja bi tu pričekala, mene sram ići u tvoju sobu. Te reci mi šta tražimo ili idem doma. Reci mi šta tražim ili ću te tužit, mami. Lana pri telefonu. Bok, Igore, kak si? Daj mi to. Daj mi. Ne ljutim se. Zašto bi se ljutila? Bok, tata. Što radite ovdje? Pa ništa, evo došla sam se malo zajebavat. Zabavat? Si dobro, a? Pitam te, što radiš ovdje? A? Di su pare? Pa jesi ti Puši normalan? kurac, debilu, puši kurac. Di su Slušaj, pare? Di su pare, jebem ti zabranio mater, sam si da govno dolaziš jedno. ovam, Di tako? su mamine pare? Da, Sa mnom ćeš tako razgovarati. Da, hoću. Sram te bilo. Odjebi, Sram te jebem bilo. mater, odjebi, pička ti mater. Siri, Daj, Vani, odjebi, nemoj se šesti smirat. se čao. Siri, molim te, Ja smiri. ti stin, jebem ti mater. Da tebe mater, odjebi, jebem ti mater. Prijavi dilanje droge, prijavi dilanje droge. Da ti jebem ti Ma smirite se, smiri se! Daj. Zašto mu se ne javiš? Ovo ti curi sve više i više. To ti je dečko. Šta ste prekinuli? On je za mene mrtav. Ti za njega očito nisi. Trebala biti u bolnicu da ti neko ovo pregleda. Nemam zdravstveno. Zdravstveno? Lana, ajde sjedi tamo, pričekaj pa ću te pozvati, može? Kako to da nisi osigurana? Vidjela si kako se stari brine za mene. Šta ti stara ne živi više s njim? Starom se više svidjela bogata mama dilera nego nezaposlena mama džanerica. Kad je otišao, pokupio je sve pare sa sobom. Profesor ekonomije. Mene moj starci će upisati na ekonomiju. Onda sam mogla ostaviti bolji dojam. Kad tako izgledaš. Šta ko buduća ministrica financija? Kao neko kome starci govore što treba raditi u životu. Radim ja sve šta mi kažu. Evo kad ne znaš ti moje starce. I sve moraju znati, pogotovo stara. Di si bila, s kim si bila, šta si radila. Sad i ne idem doma jer čekat ću da odu spavat. Fakat više nemam inspiracije za laganje. A što se to tako strašno dogodilo da im moraš lagat?
I može moja sestra ići sa mnom? Može. Kako vas dvije možete biti sestra, da mi je znati, a? Što, jedna je od poštara, a druga od vodoinstalatera, a? Nemojte tako, doktore, mi smo iz ugledne zagrebačke familije. Nemoj mi se misliti, Lana. Sestro, preuzmite, što je ovo? Prš, opet prš, pa jesu oni normalni? A doktore, ne znaju oni da vi meso ne jedete. Majte, evo, dajte. Ti mala, ili uopće jedeš? Koliko imaš kila? To se ne pita, doktore. Velika si ti meni mudrijašica, a? Nego reci ti meni na čemu si. Kako to mislite? Znaš ti dobro kako ja mislim. Što ti kažeš, mimozica? Jesi Lana drogira? Lana je fina cura. Fina cura, a? Ne znam. Slušaj, pripazi malo na Lanu, znaš. Nije moj da sudim, ali na pravom je putu da se u glavu odbiju neke stvari koje će napraviti puno veće rupe nego što ih ja mogu zaštiti. Trebamo ići tu. Iskuliraj malo. Šta briješ da će se neko od ovih probuji bili bi nam zahvalni? Koji si ti đubre? Šta radiš? Pozovem doktora. Nisi normalna. Lik će riknut. Jebika, takve su naše bolnice, ako nas ovdje načinu jebala sam. Bolje to nego da ga ubijemo. Nismo ga mi ubile, ko smo i to nismo ni trebale pit. Pusti se stvari tu svojim tokom. Lika su danas nastrelili u glavu, ti ćeš ga pustiti da crkne ko pas. Šta briješ? Ovo više nije moj džir. Si sretna. Ajde. Sestro! Gdje ste vam nju? Nikako. Maknite taj jastuk tamo. Ne diši. Brzo. To ti kad sve moraš skršiti. Makni se. Tiho, Mako. Sčepi. Doktore. Mogla si ga ranije izvaditi. Šta će ti to? Da me neki idiot ne zatvori u mrtvačnicu. Otkud ti? Ujakov je.
Šta ti onda da ga tak nosiš okolo? On je već odavno na neku ovakvu mjestu. Pa jel kad ubio nekog s njim? Ne znam, valjda je, bio je rat. A ti? Šta ja? Pa... Ne znam, mislim... Šta ja? A? Ti kad koristio... Ne! Ne! Si vidjela kad ovo, a? Ne! Si vidjela kad ovo? I znaš njega možda kako je umro, koga je ubio, sam jako gubila. I te takve stvari zanimaju, a? A? Gledaj, šta ti je gadno, a? E pa dok si se ti prepucavala sa svojom mamicom i taticom, ja sam se tog gadnog nagledala pun kurac. Jesi to spremna dijeliti s neka ko ne zna promijeniti uložak? Njega znam. Njega sam ja ubila. Igor, moj dečko. Prohodali smo prije 2 tjedna i... moje frendice su se ful kurile na njega. Baš sam bila sretna kad je pozvao baš mene. I otišli smo, utorak je bio. Otišli smo na picu i na biljari. Silovao me. Tvoj dečko te silovao. Bili smo u taksiju sami. To je bio naš prvi put. To je bio moj prvi put i sve pošlo krivo. Sam vikala da stane, a on je samo nastavio dalje. Kao da mene tamo nije bilo. Samo dok nije bio gotov. Pa sam ga ubila. Tad me njegov duh zove telefonom. Šta je? Ej! Shit! Dajte vam stavite. Ajde, izdržite, zatvorite vrata. Smiri se. Smiri se. Fina cura, a? Zašto malo ne ceniš tvoj život, a? Doktor, Šta je? gdje ona je vaš pacijent? Misliš da bi razgovarao s vama da je umro, a? Vi s njim sigurno ne bi. U kom je? Da mogu, pitao bi njega što sa vama. On bi nas pustio. Smiri se, smiri se. Ne bi vas pustio. Uhapsio bi vas. On je policajac. Danas su ga upucali na dužnosti. Možda su to bili neki vaši prijatelji. Dobro, što da ja radim sa vama, a? Nije policajac. Da pozovem policiju? Nije policajac. Bi vam se to više svidjelo, a?
Nemojte, molim vas, nećemo više dolaziti. To ti samo misliš. Tek ste počeli dolaziti Doktore. ovdje. Što je? Doktore, molim vas, Šta? dajte mi nešto. Da ti nešto dam? Da. Hm? Molim vas, neću nikom reći. Da ti dam nešto. Molim vas, bilo što mi dajte, molim vas. Da ti dam nešto. Dobro, evo. Jesi na ovo mislila, a? A? Ako si na ovo mislila, neću pozvati policiju. Hm? Hoću pozvati policiju ili neću pozvati policiju? Ne morate, doktore. Doktore, evo, hvala vam. Ne morate. Diži se, sam čula. Diži se, molim. Ajde, diži se. Ajde, idemo. Hvala vam, doktore. Ajmo. Ajde, ti si na redu. A? Ajde, daj tu. Hej. Samo, molim vas, samo da nas odbacite do obližnje apoteke koja radi. Ne radimo. U potrazi smo za izgubljenim kolegom. Što moramo... Evo da ću vam ovo. Joj, daj, cura. A da dobijem nekakvu boleštinu. Ajde, cure, doma, sutra je škola. Ajde. Ovako ćemo. Mala, ne diraj. Šta ti je? Šahmat. Bravo. Ma nema šanse. Je? Ma nema šanse. Ma Čekaj. ne pa. Čovječ, Ma nemoj me. Ma ne. Evo, molim vas. Ne. Goran, daj. Bok. Tam ti apoteka iza placa, 5 minuta odavde. Ako ideš samo, onda minuta i pol. Pa je, mate, kaj? Je, da. A nema lijeka? Recept je neispravan. Šta nije u redu? Ne smijem primiti recept bez datuma. To je sve što imam. Pičku. No? Hej! Puši kurac!
ja sam. Ej, Irena, ja sam. Ajde, smiri se. Čekaj, pazi. Daj, makni se. Joj, jebem ti. Evo ti, daj. Evo, čekaj. Pazi. Evo, donijela sam ti. Evo, čuješ, evo ti. Ajde. Ajde, no. Šta je sad? Ajde. Šta radiš? Ne još mi to radi. Dobro, ajde. Sve će biti u redu. Evo, smiri se, čekaj. Smiri se. Evo ti, uzmi ga. Ajde, smiri se. Ja sam to napravila. Slušaj, ja sam to napravila. Ja sam đubre. Nisi đubre, šalila sam se, daj. Ajde, Irene. Oprosti, imate cigaretu možda? Hvala. Daj mi se. Previše mi to kalorija. Koji čekaš? Sve sam ti zlom, paša. Ideš kući. Više se ne moram bojati neugodnih pitanja. A istina ono što si mi rekla u mrtvačnici. Pičku materinu.
Kako možeš biti tako cool? Kaj bi trebalo napraviti? Pa ono što si rekla. Da, smo se dogovorili već previše sranja. Nekim sranjima si se dobro snašao. Da, ali su to ostala samo sranja. Da, znaš da se sranja događaju samo te i priredi mu sranje koje je zaslužio. Šta to tebe briga? Sada tebi duguje. Daj, molim te, pa svako bi to učinio za tebe na mom mjestu. Možda imaš preloše mišljenje o sebi. Ja imam preloše mišljenje o sebi. Šta je s onim glupača, preglupa? Jebote, sorry, fakat si super cura i stvarno mi je drago da smo se upoznale, ali nema ti pravo to neko napraviti da ne najebe. Ja ne živim tak divlje ko ti. Oblačiš se ko ja. Ajde. Bićeš divlja. Bićemo najbolje divlje frendice na svijetu. Gle, ako je ovo tvoj tramvaj, ideš na njega ako ne idemo dalje. Neću se tak igrat. Rekla si da ti sve osim 32 paše. Neću. Pičko. Ajde, može. Ne moraš ići na njega. Budu. Dobro, čemu to sad? Šta sad, ne razumijem? I sad je to ko neka fora, jel? Bože, ove omladine danas. Ajde, molim se. Ajde, skloni se. Ajde, skloni se tamo. Ajde tamo. Slušaj ti mala, znaš, ovo je sad već stvarno jako bezobrazno. Za 10 minuta moram biti u Dubravi, ti me tu već 3 minute barem zezaš. To nije ni moderno, ni ništa ti to sad nije. Slušaj, ako ti ja sad izađem van, Koja fora mjesta, čovječe. Staro ljetno kino. Brina, tu nisam niš gledala. Malo ekipe zna za ovo. Ja se ponekad dođem ispucat. Drži. Tu staviš ruku i svojim ciljaš. I kad si spremna, ovdje potegneš. I opusti se. Zamislim Igora. Zamisli da gledaš loš film u kojem dečki rade ružne stvari svojim curama. Pa kad zvuči usrano. Ajde, daj, pucaj. Pucaj.
Ivice, daj pazi malo, pa niti to fen za kosu. Pa rekla si da se opustim. Opusti se kad ga rokneš. Hajde, daj još jedan pa idemo. Ovaj film mogu rokati više puta. Daj čuvaj metke, to je sve što imamo. I gdje ćemo naći Igora? Danas svira u klubu u kojem smo se upoznali. Gdje je to? Ali sve tamo. Isuse, daj nek te sljedeći put siluje neko iz centra. Oni koji su čuli kažu da je bilo neko nasilje, možda pljačka. Potraga za Antom ne da rezultate za nekoliko sati, napravit ćemo štrajk. Nek dođu svi koji mogu. Reći ćemo točno gdje ćemo krenuti. Taksist koji nije bio u ratu nije pravi taksist. Znam da smo mi tako u ratu, u rovu štrajkali. Šta bi to bilo? A, cure. Znate kako su mene u vojsci zvali? A? Mate, ne mate. Jer kad te mate zgrabi, ima da te nema. Mate je znao namirisat svaku budalu. Da je taj frajer ušao meni u auto, sad bi sigurno bio pokojni. Možda je bila ženska. Šta je ženska? Taj pljačkaš. Ženska pljačkaš? A evo ti si ženska, jel? Kako bi ti mene sad opljačkao? Ne znam. Ajde, nešto, evo, pričam, ajde. Pa natjeralo bi vas da zaustavite auto. Da ja zaustavim auto? A evo, baš me zanima kako bi to napravili, ajde. Pa, imam neko oružje, šta ja znam. A ti bi oružje? Ajde, otvori ladicu. Ajde, otvori ladicu. Hajde, otvori ladicu. Eto, sad imaš i oružje. A evo, ja još nisam stao. Ajde. Hajde. Ajde, Lana. Ajde, jebote, šta čekaš? Ajde. Daj šuti, ajde. Lana, ajde. Evo, probudila se i prijateljica. Začepi, ajde. Hajde. Ajde, jebote. Ajde, koji kurac čekaš? Ne usporite, molim vas. A rekla ćeš me ti Ajde. Ajde, jebote, šta čekaš? Ajde. Začepi, jebote. Ajde, jebote, Ajde, šuti, ajde. Uzmi ga. Ajde, ajde, šta čekaš, jebote? Ajde, stani. Jel vidiš što se događa kad se igraš s matom, a? Jel vidiš? Pa ti nisi normalna. Pa nije ovo igračka, pička ti mater. Ajde, marš van iz kola! Marš van, ajde! Glupače, glupe, marš van! Izlazi van! Pička vam materina, glupa. Kako si ti znala da je prazan? Ovakve stvari ili drapaš do Ibera ili uopće ne radiš. Sad kad uđemo unutra, nema natrag. Drapamo do Ibera. Kamo, cure? Samo da vidimo li nam Frentu. Da, i onda da vas ja ganjam poslije. Šta ću ja sad s ovim? Nauči brojat.
Koji je on? Ne vidim ga, brim da nije tu. Super, nek se naviknu, dovoljno su loši bez njega. A? Je znaš koga od njih? Brim da se ovaj pjevač zove Zoki. Dajte, morate, angažirajte se malo, ej. Tražimo pjevačicu novu. Ne, može. Ne, pa tako, ne idi, ej. Aj, dođi. Trebamo, ajde, dajte ljudi, imamo repertoara, hoću neko pjevati. Ej, gdje je Igor? Kaj će ti taj tenker? Ona mu je cura. Da, dobro. A recite, koja zna bolje od vas pjevat? Dakle, fakat je važno. Važno je toliko koliko je važno da njega nema tu, dok mi pokušavamo zaraditi neku kunu. Ajde, pjevaj pa ću ti reći gdje je Igor. Ljudi, imamo novu pjevačicu. Ajde, malo podrške, molim. Da, dajte jedan pljesak, aplauz malo, da. Sad će se ona predstaviti sve kako to ide redom. Kako se zoveš? Lana. Lana. A što ćeš nam pjevati, a? Što slušaš? Lanis Morissette. Lanis Morissette, ne, pa hoćemo neku našu, hoćemo neku domaću, jel da? Ha? Nisam mi baš neke. Nisu je baš neke domaće, pa daj neku kultnu, neku Josipu Lisac, može? Danas sam luda. Može? Može, dečki? Ajde, danas sam luda, sretno. Super je bilo. Gdje je Igor? Ne znam gdje je Igor, ali bile ste jebene. Dajde jebote, šta on? Šta je kukurac, gdje je Igor? A? Gdje je Igor? Gdje je? Kod garaže. Koje garaže? U Lašćevskoj, kod bugarske ambasade, šta? Gdje imamo probit. Ej, recite mu da se nađe novi band. Hvala, 15 minuta pauze. Bravo, cure. Ovo je za vas. Hvala! Jebeno, imamo vlak za 1,5 sata. Vlak, Hej. Šta? Ti znaš provalit motor? Ne znam ga vozit. Znam ja, moj bratić na moru vozi motore. To se kao prenosi genetski. Daj dođi. Otkad tebe zanima krađa? Ne bi se baš više vozila taksima. Čekaj. Valjda bolje voziš nego što pjevaš. Ajde. Jesi.
Ej, stani tamo! Čekaj. Aj, pomozi mi. Ti zapuci, čekaj. Aj, jebim ti. Ajde. Ja, čekaj. Aj, još jedno. Jebote, ovdje ima 100 garaža. Čekaj malo. To ona? Si rekao da niš nije bilo. Neće dugo. Šta ćemo s ovima? A? Pa odvedi ga u kino, tamo ga nikad neće naći. Biće mu čudno da ga furam na ovom motoru koji se pali nožem ribička utiha. Ja ću doći s motorom, čekat ću te gore u onoj kućici. Pa rekla si da ne znaš voziti. Pa, naučit ćeš me. Ajde. Dobro, slušaj. Znači, tu ti je gas. Vidiš, ali samo polako, uopće ga nemoj davati puno, jer ti otići ćeš samo. I tu ti je kočnica. I to je to. I nema ništa drugo raditi na motoru. Samo polako ide. Okej. Čekaj. Nemoj se usret, okej? Sjeti se što ti je napravio. Ajde, bit će se okej. Ajmo. Ajde, ja ću, čekaj. Okej. Ajde, polako samo. Fuck. Hej. No. Ovo si zaboravila. Ispalo ti u taksiju. Daj, jebote, zovem te cijelu noć. Da. Platio sam taksi. Vratit ću ti. Ne moraš mi vraćati, ja sam se vozila, kaj ne? Da. Lana... Sorry, stvarno nisam htio da tak ispadnem. Ček sam im trio šakom u zid.
Jebote, Doro, šta hoćeš da ti kažem? Sorry. Sorry, stvarno, fakat mi je bad. Evo ti cijelu noć razmišljam. Htjela bi da nešto napraviš za mene. Da, šta god hoćeš. Hoćeš da odeš sa mnom na jedno mjesto. Sad. Sad. Okej. Ajde. Ajde, slušaj samo pjesmu. Ne, Igore, idemo, molim te. Ne, slušaj. Aha. Sviđa ti se, jel? Kad si napisao pjesmu? Danas. Prije ili poslije? Aha. Poslije. A zato si propustio nastup? Kako to misliš? Tražila sam te na koncertu, ljutili su se, rekli su da će te izbaciti iz benda. To Zoki rekao. Pa jebe, ne mogu vjerovat. Šta sad? A ništa, idem tamo još dok još stignem. Obećao si mi nešto. Gdje mi idemo? Neće dugo trajati. Brzo, ha? Taksi? Dobro večer, molim vas, jedan taksi na Lašćansku kod Bugarske ambasade. Čku materiju. Uprava je odlučila da štrajk bude sutra ujutro u 7 sati. Sva taksi vozila će sirenama skrenuti pozornost na zanemareni problem nasilja nad taksistima. Ko da bu to pomoglo jadnom Anti. Deca, uživajte dok ste mladi. Velika vas radnja očekuje kad se sedite za volan. Sigurno ću biti taksist. Imate vatre? To sam ja mislila kad sam bila tvojih godina, znaš. A onda postaneš taksist preko noći. Voziš ljude, nemaš pojma ni kamo ni zašto. A onda jednog jutra shvatiš da su oni vozili tebe. A šta se kao desilo? Šta se desilo? Sve otišlo k vragu, eto što se desilo. Štrajk. Kaj bu meni tu sedili nekakav policajac dok ja vozim ljude? Ko bu nas čuvalo od nas samih? Šta? To? Pa super je, čovječe. Ha? Kako si ovo našla, ja?
Šta, je li to? Ha? Sad će pustit film. Što briješ ti? Ajde, gledaj film. To pravi. A? Gledaj film! Dobro, makni to. Sjedi dole! Makni to, makni. Sjedi dole i gledaj film, jesi me čuo? Dobro, evo. Ti ću samo makni. Sjedni! Evo, sjeo sam, okej, sad makni to. Gledaj film, sam ti rekla. Šta? Gledaj film! Šta vidiš? A šta ja vidim? Ja vidim curu koju dečko vodi van. Evo, laze u taksi, jel vidiš? A? Taksi se vozi. Gle, stao je. Kaj misliš da će sad biti, a? Lana. Začepi. Zašto? Zašto je to dečko radi, a? Ja mislim da će ono njega na kraju filma ubiti. Šta ti misliš? Ne. A zašto ne? Jer nisam htio, jebote. Šta nisi htio? Nisam htio, pa koji... Htio si, pička ti materina, htio si! Nisam koji ti je kurac. Nisam htio. Htio si! Nisam htio, ti se predomislila. Šta sam se, nisam se ja ništa predomislila. Nisi predomislila si se. Nisam. Dobro, gle, ajde, samo molim te, smiri se, sve što objasniti. Neću se smiriti, nemaš ti meni više šta objašnjavati. Slušaj, sve što objasniti, gle, ajde polako, molim te, gle, ja sam htio taj stan, ali... Lažeš. Ne lažem. Lažeš, nisi. Žac mi je uzeo svu lovu, shvaćaš? Lažeš! Ne lažem, samo molim... Aj, šuti više, začepi! Dobro, oprosti, nisam htio. Sjedi dole! Gubi se. Gubi se! Di si ti? Smiri se. Gotovo je. I možem ja u zavoj kad ona nema zavoja. Ravna cesta i kočim ko debila. I ne uspijem zakočiti. I zaubila sam se ko pička. Ampak si se i mogla ubiti. Evo da trebali smo nešto drugo smisliti. Da, trebali smo svi doći s taksima kod ti. Napraviti oproštajku za Igora i poslati njegove starce. Serem ti se ja na taksi. Da nema taksija ti bi još bila jumperica. A di si ti to obavila?
Pa ko kaže da jesam? Nisam baš neki tip na koji se pale dečki. Pa ja da sam dečka, ja bi bila s tobom. Pa ja s tobom ne bi. Zašto? Pa šta ja znam, malo mi je ružno kako ti tvoji dečki završavaju. Moram ti nešto reći. Ja nisam ono što misliš da jesam. Što si, lezba? Šta? Ne. Ne, nego... Gle, važnije ima dobru frendicu nego dečka, pogotovo u ovakvim stvarima. Nemam pojma šta bi napravila da se ti nisi pojavila. Vjerojatno bi završila tamo gdje je sad Igor. Ajde mi govorit, molim te. Ne mogu biti samo u ovome, kuš. Moramo biti skupa, inače ću se ubiti. Pa bit ćemo skupa, pa... Mi smo dvije najbolje divlje frendice na svijetu. Makar bile dvije pokvarene gadure. Svijet je pokvaren. A mi se usudimo živjeti malo više od ostalih. Od njih dvojice sigurno. Što? Nisam ni ja ono što misliš da jesam. Šta? Zašto šutiš? Sad znaš. Ej, baci nož. Baci ga. Okej. Okej. Nisam drapala do Ibera. Šta? Igor je živ. Zašto? Irena, to nije moj džir. Isuse, kako si nam to mogla napraviti? Isuse, kako si nam to mogla napraviti? Prosti, žao mi je. Meni je žao.
Reno. Reno. Neću nikom reći, čuješ? Neću. Zbušila si se jako. Neko je morao sjebat na kraju. Drago mi je da ja nisam. I meni. Irena. Irena. Ej. Hej. Da, kod frendice. Da. Hej, ajde, bok. Thank you.